Sad ćemo pokušati napraviti nešto zanimljivije nego do sada, a to je SSID koji u sebi sadrži emotikon ili emoji, znači one znake, smajlije i slično. Da bismo kreirali ovakvu mrežu, morat ćemo se koristiti malo i CLI-em, ali početak konfiguracije ćemo napraviti iz grafičkog interfejsa. Znači, prvo ćemo napraviti novu mrežu koju možemo nazvati emoji. U naprednim opcijama ćemo omogućiti da podržavamo UTF-8 enkodovanje, znači prošireni skup karaktera, i ovo polje ISSID ćemo za sada ostaviti blanko. Pravilo je sljedeće: ako je ISSID vrednost prazna, mreža koja se emituje imaće ISSID ime koje je jednako imenu profila. Znači, u ovom slučaju emitujemo ćemo mrežu koja se zove emoji. Ostale postavke ćemo ostaviti po defaultu, rećemo da je mreža otvorena i nećemo imati nikakve restrikcije i trebalo bi za koji trenutak da nam je ova mreža dostupna u etru. Evo je ovdje. Sad ćemo za trenutak preći u komandnu liniju, znači spojit ćemo se na SSH-om na instant cluster. Ja ću napraviti dve sesije, jednu ćemo da menjamo konfiguraciju, drugo ćemo da gledamo šta se dešava. Znači, da bi prvo vidjeli šta emitujemo, daćemo komandu show network i dobit ćemo spisak profila, ali tako imena mreža i ujedno i njihove ISSID-ove. Vidimo da ovdje ime profila je emoji, da emitujemo ISSID emoji, je tako, pošto smo ostavili na blanko, da koristimo UTF-8 enkodovanje i to je to. Da bismo kreirali ime, ja sam koristio neki website koji izlistava emotikone i moj neki zaključak je da su u stvari na Ruby Institutu podržani simboli koji su definisani Unicode verzijom 1.1. Znači, sve ono što je van ove verzije ja nisam uspeo da postavim. I recimo da je ideja da napravimo mrežu koja se zove Volim zimu, znači simbol srce i simbol pahulje. Znači, hajde da prvo izaberemo srce, kopiramo na clipboard i zatim sam našao neki dekoder koji omogućava da definisani znak dekodujete u takozvani procentom definisani heksadecimalni zapis. Znači, rekli smo srce i sljedeća stvar je pahulja. Znači, dodamo i pahulju ovdje. I otprilike dobijemo nekakav ovakav zapis. Ovaj zapis je skup heksadecimalnih vrijednosti koje su odvojene znakom procenta i ono što treba da uradimo da bi ovo bilo funkcionalno je da ih konvertujemo mala slova u velika slova, jer Aruba Instant prihvata samo heksadecimalne brojeve koji su velikim slovom. Ja sam pripremio set komandi unapred i ono izgleda ovako. Znači, ulazimo u konfiguracioni mod, ulazimo u profil koji se zove emoji, koji smo prethodno napravili i menjamo ime SSID-a na ove vrednosti, izađemo i komitujemo konfiguraciju. Znači, hajde da probamo da je primenimo. Znači, spajamo se na još jednu sesiju. I onda ćemo pastovati ovaj skup komandi. I trebalo bi da vidimo promjenu. Znači, ako opet izdam show network, vidimo da je SSID promijenjen sa ovog prethodnog emoji na simbol srce, simbol pahulja. Encoding je UTF-8 kao što smo želili i ta mreža će vjerojatno za koji trenutak biti dostupna. Ujedno će biti promenjena i u grafičkom interfejsu. Znači, ovdje u zagradi vidimo da je
da je mreža promenila svoje ime, još samo da vidimo da je tako i u vetru, evo je, znači to je naša mreža sa emotikonima. Ovdje možete budete dosta kreativni, dosta znakova ima, recimo za aerodrome možda bude simbol aviona i tako dalje, i tako dalje. Ono što je bitno napomenuti da stariji uređaji, uglavnom dosta stariji uređaji, nisu u stanju da prepoznaju UTF-8 enkodovanje i kod njih će se pojavljivati razni simboli koji nekad mogu da budu zbunjujući, ali uvijek imate mogućnost da napravite jednu mrežu koja koristi defaultno enkodovanje, jednu koja ima UTF-8, tako da obezbedite pristup i starijim i novijim uređajima. Toliko na ovu temu.